Evo smo, ljudi! Ajmo bre, povezivaj se, tako je bre, idemo! Ajmo sad da vidimo notifikacije da će da mi stigne. Pitanje je sad. Ajde, šalji. Ma nema je, nema je, Larda nema. Evo ga Savo, brat, pozdrav Savo, brate, nije mi stigla notifikacija, brate. Ne znam šta se dešava. Pozdrav Savo, evo ih. Samo što meni sad uopšte nije stigla notifikacija na telefonu. Evo, ja sad trebam da uđem na kanal i da proverim, brate. Da li sam live? Pozdrav, evo me ljudi, pozdrav Veljko. Evo, 5 gledalaca, brate. Evo, ljudi, danas možete vidjeti, notifikacija mi, evo ga, sad, glavo, ne stiže mi notifikacija uopšte. Samo da, eto, smanjim, eto, da vidim sve vaše poruke, bre. E, sad idemo. Idemo, Šemso, pozdrav, brate, pozdrav, Savo, pozdrav, Aleksandre. Idemo, Aleksandre, evo ga, tu je. Tu je, brat, došao je, ajmo sad da podrži stream. Ajmo ga, Ranislav, meni je stigla notifikacija, brate, meni na fonu nije. Ja sam morao da uđem direktno u kanal da bi... Sa drugog naloga, mislim treba da mi stigne ono, pratim sam sebe. Ne mogu da verujem šta se dešava. Gde ćemo, šta ćemo sad igramo, mogli bi ovu koloniju, a? Idemo na koloniju, a? Mogli bi. Pa meni radi i YouTube i Trovo, šalje mi notifikacije. Da si live. Igre koloniju zelo. A zavisi kako kome ljudi, znači, on većini pošalje nekada, nekad ono, pošalje manjim broj ljudi, znači manjini. A ovim ostalima svima ne pošalje, znači to, ne znam kako funkcioniše, znači ne znam zašto to radi. Igre koloniju dule, ušao sam u koloniju, evo. Evo idemo sad da igramo koloniju. Opa, evo 5 lajkova već, ljudi dobrodošli u stream, svi. Meni šljaka. Tebi radi, brate. Ajmo, znači, vidimo gde smo stali. Opa. Nemamo ništa, znači, na njivama. Morat ćemo da idemo ovako. Idemo da proverimo prvo šta trebamo da radimo. Idemo da imamo tu 54-ku. Da, to smo poseli. Da, to sam sejao sa Rusom. Idemo da proverimo, evo ga Ferđa. Vidite šta radi Ferđa. Sa kabinom. Meni šljaka kaže brat Veljko, pozdrav svima ljudi koje god je došao sad novo, a da ga nisam pozdravio, da kažem u množini pozdrav za sve braće. Dobro došli u stream, posle idemo na Trovo ljudi, zapratite Manager Game na Trovo, tako je bre, idemo na Trovo na 200 pratioca. Idemo na Trovo na 200 pratioca, gazimo samo jako. E dobro je, dobro što sam krenuo sa Ferđom, eno grabuljem i tamo, odlično. Evo stigao sam, gde si Nenade, pozdrav brate, samo sklonim ovu balu, evo, valjda sam sklonio. A gde sam sklonio? E, ovo, to nama treba, bre. Idemo, Ferđo, dokačimo na Ferđo ovo, a, 9 gledalaca, pozdrav za sve ljudi. Dobrodošli meni u stream, opalite like, ajmo da bude 9 ljudi i 9 lajkova. Ajmo bre, Ranislav, imaš još jednu farmu na toj mapi. Znam. Znam, nego neću da idem tamo. Ne, što bi ovo radio? Ostavit ću ove grabulje ovde, sad ću da se transportujem. Idemo da... Sad ćemo da imamo šta ćemo da radimo, ljudi. Znači, imamo opciju, sad ćete vi da birate. Ili hoćete da ubrzam vreme da sadimo travu, Nikola Pro Gamer, ajmo jako, ajmo, tako je, gamingu. Idemo. Znači, stani, moramo da ubrzamo vreme, sve jedan ljudi. Znači, koliko imamo, 88.000 evra. Ajmo jako, tako je. Idemo, znači, da vidimo. Ovako. Čekaj, moram da upale, šta trebam da idem sad, da ubrzam vreme. Ma moram da ubrzam vreme, ljudi, ne vredi. To, 120, ovako, stavimo. Gde si Aleksa, bre? Gde si, bre? Izašao je klip na Dual Manager kanalu, vidite, pogledajte. Mislim, nije neki, ali je dobar, brate. Ima kvaliteta. Opa, 10 ljudi, ajmo ljudi, 11 ljudi. Pa tako je, bre, gazimo, bre, jako samo.
Nema, sad ćemo da, evo, palimo kombajn, kačimo ovo i idemo na njive. Ovo je kolonija mapa, kolonija 1990. 1990. Kolonija. Ja sam odgledao, nije loš. Pa da, brat. Nije loš, kratak je, ono, sve se izdešava brzo. 7 minuta traje. Ali, dobro, no, meni se iskreno sviđa. Ima i klipova koji mi se ne sviđaju. Ono, pa kažem, kad mi se ne sviđa moj klip. Ono, nemam tu šta ja, da je moj, pa da kažem da je dobar. E. Tako. Gasimo. Šta sad trebamo da radimo? Da spremimo sve, a? Da spremimo sve, znači otkačit ćemo, opa, otkačit ćemo, o, palit ćemo Rusa. Ja sam pogledao onako... Dobar je. Pa da, brat. Nije ni dobar, nije ni loš, nešto između, brat. Ali spremaju se ekstra klipovi, vidjet ćete. Imam 3 klipa snimljena, samo trebam da ih izeditujem. Nego, neću još da ih editujem. Moram da palim streamove zato, ono, da ne palim streamove, ja bih ih već izeditao. Nego, hoću, opa. Hoću to sve da stignem, znači da streamujem i da editujem i sve treba da stigne, plus da stigne na pecanje. Evo, ja sam malo pre došao s pecanje. Znači, bio sam na jezeru peca. Ja sam pogledao onako, to sam pročitao. Glavi lokacije, pogledajte ovo, sad ćete vidjeti. Odmah čim sam parkirao kombajn, odmah se nakupilo tu lokalac ovih. Pa neću se pomerim, čekajte tu, glupani jedni. Onako, dobar. Ajmo sad, idemo. Na ovu njivu ćemo, znači pomerit ćemo kombajn, nećemo odmah dovršavamo prvu. Prvo ćemo ovu, sad ćemo da vidimo šta smo ovde posijali. E, ovde ćemo ovako da ugasimo. To. Izlazimo da vidimo šta je ovde. Ovde je soja, može. Može, znači soja je tu. Op, ne to. Palimo i rakovicu. Ajmo ljudi, znači danas stream ide i na trovo. I na trovo ćemo jedno 3 sata snimati. Juče smo 4,5 sata bili na trovu. I sad... Tako, 4 sata i 35 minuta smo na trovu bili live. A, nisu stigle notifikacije, ono, pola ljudi. Jesi li uhvatio? I kako je bilo, koliko je bilo riba, brate, bilo je riba, ali sve su sitne, brate, jer ne može na tamišu, ne može nigde da se peca. Nadošla je voda svugde i ne može se priđe obali, jedino iz čamca, ali ja nemam čamac. Ali spremio sam vam jedan klip iz čamca, znači išao sam čamcem, vozio sam ja čamac, znate kako klip ide. Jeste, bit će tako jedno 6-7 minuta, ali varaličanje iz čamca, znači vidjet ćete kako je i šta je bilo, ekstra je bilo. Znači imam tu klipova, snima se, radim, ljudi, vidjet ćete. Skini... Restlan, Sergio, režim, ideš. Pa brate, neću skidam ništa. Zato što, znaš zašto? Zašto neće mi raditi, brate? Neće mi raditi zašto ovaj FS nije kupljen. Neću da rizikujem, može da mi radi, a može i da mi ne radi. Tako da neću previše ovaj da rizikujem. Sad trebam da gubim vreme, pa neću ni u streamu sad u streamu to trebam da radim. Samo da vidim, trebam da kupim još jednu prikolicu, ljudi. Još jednu zmajevku moram da uzmem. Znači ne vredi, imam jednu samo. Bolje mi je sa dve u transportu kad idemo. E, ovo ćemo uzeti. Ovako, stavimo žute felne. Tako je, bre. E, ne, standardna, kupi, jes. Okej, je to, idemo sad u prodavnicu. Evo ga, sad će da svane, neće još da svane, ali za 7 minuta će da svane, ljudi, pa ćete vidjeti. Čekaj, gdje je shop sad, shop, morat ćemo ovako, zašto ne znam ovu mapu baš na pamet, znači idemo ovako, čekaj. To je to, da. To je to, sad samo, ne, da, dole, znači druga, desna, idemo, znači, gas, op, gledaj ovaj kamion, da li realno ovo, radit će i meni je kupljen i radi. Pa brate, meni nije kupljen, ja si ti rekao da meni nije kupljen, znači nije mi kupljen, ja sam friski. Au, šta je ovo? Au, ovako ne može se voziti, ljudi.
Ne može ovako se vozi, ja moram da idem po Rusa, on ima veće svetlo. Znači, ugasit ćemo ga ovde. Opa, šta je ovo, brat? Evo ga. Evo ga, Rus. Au, kakva je ova mapa, brate, ovde kad padne mrak, ne daj Bože. Pogledajte ovo, ljudi, mrak, ne vidi se ništa. Ajmo sad. Au, ali je mrak, ja ne mogu da verujem. Ajmo ljudi, idemo, opalite like, opalite like, ajmo da izgrmimo danas sa lajkovima. A, da je moguće, ne mogu da prođem sad zbog ovog. Tako. Sad ima devetka, eto. Idemo. Idemo sa Rusom. Gle, ovo je, ne mogu da verujem, znači ovi automobili, to ću morati da isključim, jednom kad se iznerviram ima da ih isključim i ajde zdravo. I to, smetaju mi strava. Evo je Rakovica ovde, znači Rus ima bolje svetlo od nje. Tako da. Idemo sada, idemo da da zakačimo prikolicu. Kupili smo je, sad ćete vidjeti kakva je. Evo je, ova je bična klasična. Opa, kako ja imam dve ovde zmajke? Aha, jedna je zdrava. Čekaj, ja. Opa, eto. Zadnje svjetlo, imamo sve ovde. To. Tako. I gas. Evo, sad će svane ljudi za 2 minuta. E, kupi Ursus C330. Brate, koliko put trebam, kažem, nemam. Čekaj da vidim, evo, samo da vidim. Znači, Nema mod, sad ću da vidim da li ima igrica mod. Ja to nisam ubacivao ništa. Evo ga, Ursus. Nemam taj C. Nemam. Ovo je 4x4, ovo su... Nemam to, brate. Da imam, ubacio bi odmah. Nema ovih što se reklamiraju. Pa i bolje što ih nema. A to kidare neke. Ajmo sad, idemo. Zakačena prikolica. Tako, a uvali mračno ova mapa kad padne mrak, ljudi, ne verujete. Gledaj, vidi to, pogledaj to, okrenem se sa strane, ne vidim ništa. Ne vidim ništa. Idemo sad pravac, ovde. Ovde ćemo da parkiramo ruju. Sačke da vidimo, opa, idemo ovako, da mi ovi NPC-evi, ovi lokalci, opa, au, što ga zanosi ovako, ste vidjeli ovo? Dobrodošli ljudi, svi u stream, ko je došao, no, idemo sad da pikamo ovu mapu, a posle prelazimo i na trovo, znači bit će ludnica na trovo. Na trovo u 3 sata, juče sam 4,5 sata sa trovo streamovao, i na YouTube-u sam sat vremena isto. Tako da, idite, pretplatite se na trovo, posle prelazimo na trovo. Evo ga, sad će svanje, to je to. To je to, još malo da sačekamo ono, čisto da idemo sad u ovaj traktor. Da vidimo je li porasla ovde trava, a ja ovde moram još da čekam, brat. Da li je moguće ovo? Gdje da vidim, je li ima negde gotove njive da kupim? E, na primjer ova. Ova preko puta. Ova preko puta 59-ka. Ajmo da vidimo pošte ljudi, a? Idemo da vidimo pošte ta njiva. Čekaj, ne tu bre, gde sam ja ušao. Idemo ovde i ovako. Hoćeš raditi 12 sati stream. Brate, hoću, ali kada budem bio spreman za to, ne mogu sada. Tek tako. Zašto imam obaveza, na primjer, evo sutra, već trebam da idem na pecanje sa ovima, brate, pecanje u pokušaj. Mislim, tako smo se dogovorili, sad ne znam da li ćemo uspjeti to da održimo. Opa, nećemo. Ja mislim da bi trebali da idemo sutra, brate, i tako svaki dan imam neke obaveze, brate. Da ne veruješ. Svaki dan po ceo dan.
Ali radit ćemo, radit ćemo. Ima vremena, ljudi, ono, samo da se ja ovaj, opustim ovdje malo. Jel znaš taj mod? Zato ko se ono, što ti dam mod da staviš dole ospuh. Znam, znam, to ti je za voćnjaki kao. To ti se stavlja za voćnjaki kad je dole ospuh. A ovo, da li ovako sporo rađe? Kad ubrzam vreme na maks. Idemo, evo je Rakovica, vidite šta radi. Rakovica prijede. Da vidimo gdje trebamo da... Gdje ima gotova njiva, vrati, ako hoću da je kupim i da je odmah radimo. Vidite ovo, ubrzo sam vreme, ima opet da padne mrak, neće ništa uraditi. Tako da, e, 44-ka je kukuruz, opa. Kukuruz, dobro. E, eno je tamo, onaj špic, žit. On je špic sa žitom, 38-ci, da. A šta je ovo, vrati, ovo je nešto malo jadno. Pa ajde da vidimo pošto je, brate. Da vidimo pošto je 38-ica, x, ajmo. 14.000 eura, ma da, kupit ćemo. To je to. Kupit ćemo i da smanjimo vrijeme. Tako, smanjit ćemo vrijeme. Sad će Rus da dođe ovdje. Idemo sad da Rusa da dovezemo vamo. Opa, do 13 ljudi, dobrodošli ljudi, svi u stream, kogod me gleda sad, veliki pozdrav, znači, od menadžera. 13 ljudi, posle prelazimo na trovo, da znate. Evo ga, palimo Rusa, idemo na tu parcelu. Idemo na tu parcelu, znači sprema se vršidba. Evo, kupili smo sada njivu, gotovu, da ne bi čekali ove naše. Treba još jedna noć da prenoći, čekaj Marko. Marko mi kaže, Dule, što tako kratak video sa pecanja? Što nisi snimio iz dva dana? Pa u jedan klip. Brate, kako da snimim iz dva dana po jedan klip? Kada sam ja išao sa njima, to ja neću da idem sa njima pa da stavim u taj klip da budem opet, da budem sam. Znači ja sam snimio taj dan kada smo išli u Jarkovac. Spremaju se klipovi, imam ja tri klipa već spremna, vidjet ćete šta se sprema. Znači ja sam u tom klipu samo htio da vidite kanal Dunav Tisa Dunav i to da vam snimim kada smo išli. Znači moram tako za sad, neću da mešam, glupo je to mešanje, znači mora da ispadne pametno klip kad ga mešaš. A ne, da nema veze s vezom. To se tako radi. Imaš mod za strong farm. Znam, brate, znam da imam to, ali ja to neću da radim. Zašto mi je nerealno? Nerealno mi to strong farmer. Neću to da radim. E, ovako. Idemo sad po kombajn. Kombajn, kombajn. Opa, Rakovica mi radi, čekaj da ugasim. Tako, tako, i ugasimo svetlo. Zaboravio sam, ljudi. Hoćeš napraviti svoj FS19 server. Ne verujem, brate, ne verujem, ne verujem, ne, pa nemam vremena, brate, ja za to, ja ću samo da palim ovako streamove da igram. I na drugo ćemo poslije CSGA da igramo isto. CSGA, čuj me, CSGA stream, čuli ovo što sam rekao? CSGO. Znači ovih dana nemam vremena, ja ljudi spavam po 4 sata. Dobro, jučer nisam bio raspoložen, ovoliko danas sam, ajde, do duše i malo sam raspoložen u streamu, ali jučer sam bio mrtav. Ha, Duo, ja se začudio, otkud ti ovako rano streamaš, brate, pa vratio sam se sa pecanja sa jezera, znači zašto ne mogu nigde da pecam, svugde je voda nadošla, pa reko, ajde, ovaj, da upalimo stream ranije, da stignem i na trovo, na trovo hoću isto da 3 sata streamam, tako da znate, idemo poslije na trovo. Juče sam, pazite ovo, znači juče sam streamao sat vremena na YouTube-u i upalim trovo i kao ajde piše pošalje notifikacije i ja stisnem send, meni ne stigne i ja gledam šta je ovo, brate, sat vremena me gleda 3 čoveka, brate, da li realno ovo, to mi se nikad nije desilo od kada streamam na trovo, nikom nije stigla notifikacija, znači ljudi su slučajno ušli i pitao sam svakog, oni su rekli da su slučajno ušli, ono jedan je rekao da mu je stigla notifikacija i ja ne znam to kako, znači ja ne mogu da verujem, juče je bio dan, ono baš me nije htjelo. Ali juče smo skupili za raketu i 50.000 mana, gledo, meni dolaze notifikacije, brate. Pa dobro, zavisi kako do koga, nekom ne stigne. To nije do mene, nego do YouTube-a. YouTube to i trovo raspolažu sa tim, da li će stići ili neće. Ja ne znam da li su radili neki update ili nešto pa ne stiže, ali meni se to dešava često na YouTube-u. A juče je prvi put da mi se desi na trovo. Znači, strašno, problem je, problem ali.
Evo, gdje si gledalac, a idemo bre ljudi. Evo, vršemo. Vršemo ovu parcelu, novu što smo uzeli. Kakva parcela, ova baštica neka. Ova baštica neka. Trenalo. Opa, 13 lajkova. Ajmo ljudi da stignemo, da pređemo 20 lajkova. Ajmo, lajkujte svi stream. 20 minuta streamamo, ajmo 20 lajkova. Ajmo svi brzo, palite lajk. Palite svi lajk. Opa, vidite šta radi, zmajče. Idemo napravimo jedan krug, pa ćemo onda da idemo u krug. I pa ćemo da idemo u krug. Juče smo pravili show na trolu, znači. Zezali smo se strava, mislim, svako ko je dolazio nov, ja čekaj, gdje mi je ona lampa? A, nema je brat. Stavio sam onu lampu za kampovanje na glavu, pa smo pa sam se zezao isto, znaš šta je ona bila? Bilo je i nekih, hejtera, kitara mislim to. Ne hejtera, šta? To su djeca koja ne znam šta pišu. Kupi krave u igrici. Kupit ću, brate, nemam pare. Moram prvo da zaradim. To tako ide. Moram prvo da zaradim, neću sve da spucam pare, pa onda nema ništa od toga. Znači, moram prvo da zaradim pare, pa da kupim. Jer idemo realno, odigramo, znači moramo da profitiramo od nečega. Neću da spucam sve pare ili da dignem kredite, kao na onoj prvoj mapi gdje sam testirao to. I onda propadnem. Propadnem i ovoj farme i onda šta da radim? Šta da radim posle? Kupi krave u igrici, kaže, brat, Nikola Pro Gamer. Lako, kupit ćemo, znači imamo planove. Prvo moramo da sejamo soju. Soja je najisplatljivija, tako da ćemo nju sejati često, ali imamo i druge ove žitarice, znači posejane. Tako da, isključivo, više ćemo potencirati samo soju. Znači, ovo nije soja, ali soju, znači, ćemo sejati. Znači imam posebnu soju na moje njive, a ovo sam sad kupio da bih vam snimio nešto. Zašto? Da ne ubrzavam vreme. Ima da ode 2 sata. Ima da ode 20 minuta u mraku. Znači da padne mrak dok sačekam da svane, ne vidi se ništa, ono, to zbog vas sve. Može, pozdrav Menstru Gaming, pozdrav brate, dobrodošao na stream. Evo 11 gledalaca, pa da brate, da, pozdrav za sve ljudi. Pozdrav za sve, idemo posle na trovo da znate. Ako vam ne stignu notifikacije, upadajte slobodno posle ovog streama, tako da znate. 12 gledalaca, tako je bre Marko, tako je. Pozdrav za sve ljudi, dobrodošli u stream. Dobrodošli u stream. Ajmo, palite subscribe na ovaj kanal, ko nije. Idemo do 500 pratilaca na ovom kanalu i za 2 dana izlazi klip na Dule Manager kanalu opet. Vidjet ćete kakve klipove vam pripremam. Ekstra, ekstra. Trudim se, ono, imam 3 klipa snimljena. Samo još edit trebam da završim, to će ovih dana. Mislim, sutra... A, ne, sutra ne mogu vratiti, sutra imam na pecanje. Eto, vidite, ja ne znam ni kad ću šta pre. Znači, moramo... Čekaj, ukoliko sad ti ustaješ za pecanje? 4 ili prije nešto? Za pecanje, sad, to može da bude i večeras dodemo. To može da bude i večeras dodemo, pa da se vratimo ovaj sutra uveče tek. Znači, to se nikad ne znam, mislim, to se njima vidim, oni mi jave i ja sam uvek za, idemo, brate. Idemo, pecamo, jer volim da pecam, a pogotovo volim i da snimim nešto za vas. Tako je, Venstre Gaming i na trovu Manager Gaming. Tako je, zapratim. Zaprati me, brate. Evo ga, pun je bunker, još malo, još 3%. I idemo da istovarimo u ruju. U ruju idemo da istovarimo, ljudi. Evo ga, to je to. Da vidimo gde je Rus. Gde je Rus? Gde je ruje? Evo ga tamo. Glavni lokalci, da li je moguće? Kako ih mrzim? Kako ih mrzim da ih vidimo u igrici, niste sve strelje. A ovo ga, ko je stavio banderu na srednjive? Ko je stavio banderu na srednjive? Evo, levak da ispružimo. Tako je vrijeme. Idemo sada da istovarimo ovo. Opa! Tako je vrijeme. Krug i sad idemo nazad polako. Ove lokacije čekaju, volimo ovo. E, op, op, op. Nije dobro, nije dobro. Realnije stanje da se... E, to da bude lepo. E, tako. Vidite kako se puni ljudi. Marko, mislim... Ustaneš u 4 pa do 12 lupa.
Mislim, kada ujutru pa ustanu u 4, pa onda u 12. Brate, niste razumeli uopšte, znači ja ujutru ni ne ustanem, ja ako sad idem večeras, ja ni ne ustanem. Ja ni ne ustanem, ja sam budan, razumete? Znači, izdržim, ne spavam, navikao sam tako. Nije nikakav problem da ne spavam dva dana. Hvala, brate, nego on to radi reda tako, misli da si nov. On radi reda, misli da si nov, pa rekao, ajde da te ovaj, uputi. Ajmo, pozdrav Željko, brate, dobrodošao na stream. Kako je? Kako ste ljudi? Pišite u chatu šta vas zanima. Znači, vidjet ćemo ovih dana, znači u ponedjeljak, eto. Čekaj, danas je subota. Subota, nedelja, ponedjeljak. Ponedjeljak bi mogli da pustimo jedan klip, eto, u ponedjeljak, kad bi ga izeditovao. A ne mogu opet da stignem, brate. 5 sati mi treba za edit klipa. Sa tab mailom, da kažemo. Znači, u utorak može da očekujete klip. Pa kada ideš ujutru, na primjer, ja sutra idem u 4 ujutru, pa do 1 ili 2. Brate, ja sutra idem i ne dolazim sve do uveče kući. Ili danas uveče idem i vraćam se tek sutra uveče. Razumeš? A kada idem ovako, ja sam ostanem isto ceo dan. A kad idem na pecanje na Tamiš, ovako po kanalima i po jezerima, tu odem na jedno 2-3 sata, napecam se tih sitnih, smore me te sitne i to je to. Snimim za neki klip. Evo, vidjet ćete u narednim klipovima, znači bit će ulova. Bilo je, mislim, ulova. U petak nisam tu, idem u Vrbas. Važi, brate. Pa dobro, samo kažem. Ti pitaj šta ti nije jasno. To, evo ga. Idemo, 14 gledalaca, au, brate. Au! Dobrodošli ljudi u stream. Obramo rekorde, ajmo bre da obramo rekord. 21 gledalac je bio rekord na streamu. Da li možemo to danas da popravimo? Znači, danas da obramo taj rekord. Pa idemo posle na Trovo, ljudi. Da se prebacite svi na Trovo, imate link pinovan. Ali ne sad, evo 15 gledalaca, tako je bre, idemo, možemo do 20, dobrodošli svi u stream. Možemo do 22 gledalaca, dobro imamo rekord, ajde. Sad ćemo da vidimo, samo da, dobro, danas je subota, danas ljudi ne rade, tako da su slobodni i možemo očekivati da će doći velik broj vas da gleda stream. Ali svakog dana da palim streamove, dobro, možda nekad omanem, ali to je zbog pecanja, snimanja klipova i tako dalje. Idemo da isprazimo, sad ovo završili smo, ulazimo u kabinu, da vidimo gde je Ruja. Eno ga Ruja, čeka brate, čeka, op, za malu banderu, za malo, dobro je, a evo sad levak i idemo u Rikverc, pravac u Rikverc, ljudi opalite like, idemo na 20 lajkova, šta je ovo? Ajmo, 34, ovaj pregleda na stream, znači ovo je malo ljudi. Znate, evo dokaz, znači, ja sam u ovo vreme imao po 150 ljudi da mi prođe na stream, za pola sata. Sad imam 34 samo, znači, naloga koje su prošli kroz stream. Znači, ne mogu da veram, znači, ne stižu svima notifikacije, 100%. Polgoritmu YouTube share-uje koliko je stream upaljen na YouTube. Pa, vrat, ima i toga, nego... Ne znam više šta da kažem, ali treba da javi svima da sam live, svima, znači svim mojim pratiocima, a to se ne dešava, eto to je jedini problem. Znači ovo ćemo sada treniramo, kombin ćemo ovde da stavimo na ovu travu. Eto, ta trava treba da se kosi, ugasit ćemo kombajn, nećemo da otkačemo header, idemo sad, ne ovaj Rus, onaj drugi, eto, palimo Ruju, ovo je bila Rus 92, meni je stigla, pa ja slučajno ušao u YouTube i vidim da streamaš, aha, tebi nije stigla, brate, pa eto, brate, eto, vidiš šta se dešava, brate moj,
Čekaj, samo da vidimo gde se prodaje. Idemo ovde, visit. Ne. Brand. Evo ga, brand. Visit. Ne, tu je za slamu, dobro. Idemo da vidimo. Dobro, o, ne, ovde, bro, beži. Ovo je Pharma Silos, ovo. Idemo da vidimo ovde. Op. Nije ni op. Op, jeste. Sačekaj. Jeste. Znači, ovo ćemo da pinujemo, samo da idemo u Rusa. Evo ga. To. Idemo u Rusa i pinujemo ovo. Dobro, ja sam novo, pa ne znam na pamet na mapu, pa idemo ovako. Ja sam novo u ovome što igram. Sad se vraćamo u Rikve, ovako. Znači, ajmo. Znači, sačekajte, pročita 15 ljudi, opa. Idemo, bre, pozdrav za sve ljudi. Meni nije stigao, dobro. Jel imaš ubačen mod? Za relaksično trošenje gore. Nemam. Nemam, brate, nisam ja to ništa ubacio, sačekajte, ti vidim samo gdje trebam da idem. Eto, ovim putem. Idemo lagano, idemo da prodamo ljudi, da vidimo, ajmo svi na trovo. Da, samo neka me zaprate na trovo, nisam live sada, ali idem posle, brate. Idem posle ovog streama, sam live na trovu, tako da znate. Tako da znate, ljudi, dobrodošli u stream i upalite live. Evo, idemo na 30 lajkova, ajmo. Ajmo još 9 lajkova, 30 lajkova, ajmo, gazimo. Gazimo polako, ali sigurno. Idemo ovde, ovde treba da bude skretanje na letni put, jedan, nema ga, brate. Ajmo ovde, idemo ovde preko ovde, šta ima veze, bre, možemo mi ovde. Opa, ruja šta radi, ide gde hoće. Evo, idemo preko, samo, idemo da prodamo. Ovo je pšenica, tako da, lagano. E, idemo odavde, a može ovde se popa? Ja mislim da može. Opa, ooo, dobro, imamo ovde prolaz, ljudi. Kada ćeš namestiti Discord? Brate, kad mi bude on bio potreban, kad budem igrao s nekim, kad odlučim da igram na multiplayer sa nekim, onda ćemo, a se čuje ruski, onda ćemo, gle, ovo nije ovde, ladno nije ovde, brate. Ja sam mislio da ovdje su oni rešetri. Aaaa, manager game, tako je bre, manager game. A sam se zezno ljudi, znači nisam došao na dobru lokaciju. Ajde, rujo bre, tako je. Šta ne radi ovde, šta im nije jasno? Ajde bre više, ne mogu da bodem bre prolaz, vidi to? Ajde, rujo, nemoj da mi ne veriš sad, ajmo sad, gaz. Dobre. To, evo ga. Prodaje se tu, sad ćemo da vidimo koliko ćemo da dobijemo bre. Ajmo sad, idemo gaz, opa, 2200 evra, dobro, ovo je. Pšenica, tako da i očekivali smo toliko da dobimo, iskreno. Idemo sad odavde, sa ovim putem se vraćamo, znači idemo putem, nećemo da idemo ni levo ni desno, znači sad idemo levo. Nećemo ni levo ni desno, idemo levo. Idemo pravac ovako, pravo i tu, opa, i u banderu, pravo i u banderu bre, vidite vi ovo, podelite stream sa drugarima, tako je brate, Mensur Gaming. Tako je vrijeme. Zašto ne radiš u isto vrijeme streamove na YouTube? Zašto vrate neću da mi crkne komp? Zašto ja imam samo ovaj komp i ako bude da crkne nema streamova, nema niče. Zato neću da ga opterećujem ni ništa. Mislim, dobar je komp, nego ipak je to opterećenje za njega da streamuje s ovom grafičkom na dvije platforme. Znači, nije sve jedno. Bolje je ovako, upalim prvo na YouTube, pa na trovo, za sad. I to je to, nema šta da se brinem. Idemo preko ove njive ovde, ovo je moja njiva isto. Ajmo da imamo, zapratite me dobro. Pozdrav Marko, vrate, dobrodošao na stream. Dobrodošli ljudi svi na stream, znači svako ko je došao, dobrodošao. Opa,
gde sam ja krenuo, gde sam ja krenuo. Šta trebam da radim, da treniramo onu njivu, da, idemo da zahačimo sada. Idemo da zakačimo, da li da sa 82-kom treniramo, ja mislim da je bolje da sa 82-kom treniramo, znači gasimo ovog, idemo u 82-ku, evo je 82-ka, palimo ga, idemo da vratimo prikolicu kući, 13 gledalaca, ma 14 meni piše, idemo bre, idemo bre, lajkujte svi stream, idemo na 30 lajkova bre, ljudi, ajmo, palite lajk svi. Ajmo, palite lajk. I idemo na trova posle. Opa, ovde otkačimo, tako je bre. Tako je, rujo, idemo da treniramo. A ovo vidite kako je trenirač okrenut, ja moram da je nekako gurnem. Evo ovako ćemo. To. Opa, nije dobro, previše sam je gurnem, previše. Ajmo sad, pun na motelj, tako, Ajmo sad. Ajde, gure, ne. Ajmo sad odavde, da probamo da je samo zaokrenemo nekako, ne znam kako se ovo desilo. Ajde. Sad ću s ove strane da dođem, ljudi, opa, 16 gledalaca. Ljudi, gledajte sad kako se otkačinje i zakačinje ovaj tanjerača. Znači, trebam sad da iščupam odavde, zagledala mi se ovde kod kontejnera. E, odavde ćemo. Sad ćemo da je gurnemo tamo na čistinu i zakačit ćemo je lagano. Idemo, to, e, odlično, da li je moguće da ovako gurnem? Ajde, nema veze, pokušat ću. Kupi 542, novi tip. Nemam mod, ljudi, kako ja to da vam objasnim, kako ja mogu sad kupim ako nemam modove? Znači, ja imam modove samo ovih mašina što ih igram u igrici. I to je to. Kada bude bilo vreme, kupit ćemo. Ajmo sad, vrati ga u rekvrc, to. E, da ispravimo i ulazimo u kabinu i dajemo gas, idemo pravac, da treniramo onu parcelu što smo kupili. Samo baci strong farmer mod. Ajde, bacit ćemo to. Idemo ovako preko, a? Idemo preko, lagano idemo preko. Opa, 13, ne, sad ću se zaglavim ovde. Znao sam, znači. A ovo je Rus, ljudi, tako da... Tako da će da izađe, be, tako je. Tu su velike šanse da se zagledaju, idi na drugu farmu. Ne mogu da idem na drugu farmu, moram da radim posao koji sam ovdje započeo. Ovdje su mi sve njive, tako da nemam šta tamo da tražim. E, to, spuštamo. Vidite, ruja kako uleće, bre. Ruja uleće, bre, u baštu. Kao krava u kukuruzu. Ajme, lajkujte stream. Da izgranimo, tako je, ajde, upalite svi lajk ljudi. Ajmo, 22 lajka, šta je ovo, 15 gledalaca, pozdrav za sve ljudi. Dobrodošli u stream. Mora ovaj stream da dođe do 40 lajkova. Za sat vremena. A nema šanse, to je za 22 minuta, ajmo. A 10 gleda šta ima, vrati Nemanja, pozdrav, dobrodošao u stream. Ima to da sam se sad vratio s PC-nja, jer ako ajde ranije da upalim stream, pa da stignem i na trovo da streamujem duže. Zato što planiram i na trovo jedno 3 sata da streamujem. Vidjet ćemo, možda ćemo upaliti opet na trovo još jedan večeras, da igramo malo CSGO, ali to možda, znači sa ovim streamom što budem sad streamovao i na trovo, to je već 5 sati, juče sam 6 sati streamovao, znači danas, pa 5 sati prilike da probamo, mislim 6, možda ćemo i 6, ne znam, neću da vam obećavam, ljudi ništa ne shvataju. Ma gde je shvatio Veljko? GG u chatu svi. Ajmo, gas. Dobre. Štedi malo far module. Sredi malo. Brate, šta da sredim? Sređena je ona, treba mi pare da je sredim. Polako, sad ćemo da uzmemo ovaj kosačicu, pa da ovu ovde, vidite ovu napred njivu, trave, da to pokosimo, pa da izgrabuljamo, pa da izbaliramo. Imaće posla, ljudi, ovde trebamo i da posijemo sad. Svašta treba se radi. Kad završiš njivu, dobro.
moramo znači da radimo, nema ti. Mogli bi i travu oko njive da pokosimo, znači da izgleda njiva lepše. Što da ne? Ajmo ljudi, ruja cepa. Pa kako ne cepa, vidite šta radi. Vidite šta radi, ruja, vuče. Pogledajte ga, 82. 82, 92 je tamo na farmi. Tako je, idemo još jedan, opa. Sad ćemo da idemo desno odmah, da pored bandere završimo to. To, rujo. A, Tanjira, možeš i raditi misije u farmingu. Znam, dobijam pare za to, ali to mi je glupo. Što bi radio misije, hoću sam ovako da imam kao svoju farmu i to je to. Mislim, ono, većini ljudi je 100% to glupo, ono, kao, radiš pa dobiješ pare. A nije to, znači to ti ne ostane, a ovo ti ostane, u save-u. Ajmo, 11 gledalaca, ljudi, odlično. Ajmo, palite svi lajk, idemo na 30 lajkova, evo 24 lajka. Ajmo, idemo, gas samo, gas. Ruja, juri vas. Pa, idemo ovako. Idemo sad u Reaper, znači pored bandere smo ovo, opa, šta je ovo radio, brate? A nema veze kod bandere malo što je omaše, to nije ništa. To će sejalica da sredi. Evo ga. Topina. Ruja Tanjira, bre. Ruja legenda. Ajmo ljudi, opalite lajk. 24 lajka i dalje. Dobro, brže se rade ove manje bašte i to. Nego, vola je mapa dobra, znači tamo su dugačke, a uske njive. I to je ekstra, brate. Ekstra, vidjet ćete. Ćao menadžeru, ćao Milane, brate, dobrodošao na stream. Kako je, brate, šta se radi? Evo, da li imaš mod sejalice? Nemam. Ne radi mi modovi sejalice, ne može da podrži mod sejalice. Zato što je free verzija. Probao sam više sejalica, sam ubacio modova i neće da prihvati. Ne znam zašto, a više. Tako je, kako je. Tako je, kako je ljudi, tako. Ne možemo mi tu ništa promijeniti. Ajmo nazad. Dobro je, došao sam iz doma, šta ima kod tebe, brate? Brate, kod mene ima samo stream, snimanje, znači, nema ni odmora, ni ništa. No, nije ovo lako, tako kao što izgleda, ali kada voliš posao, brate, lako je. Lako, ja mislim, volim, uživam dok ovo radim. Tako. Idemo bre, danas moramo da izgremimo i na trova. I na trovu, znači moramo da pokidamo, znači sa pregledima, sa gledalcima, znači moramo 3 sata ćemo streamati. Juče smo 4,5 sata da nabijemo sat, znači da uđemo u trovo 500. Da probam da uđemo u trovo 500 ovog meseca, potrudit ću se da streamam svaki dan, da izdominiramo. Idemo sad ovako, pa ovako, ajmo gaz. Da se zaradi neki dinar tamo, na trovu, pa da uložimo u opremu za snimanje klipova i za sve. Ako je to moguće. Ja mislim da je moguće, sve se trudom isplati. Ajmo. Opa, tako je bre, evo završili smo ovu parcelu. Ajmo, diži, tenjiraču, rujo. Idemo pravac gore, znači on je završio to, sad tu treba sejalica, ne znam da li kukuruz da posijem tu, sad će da imam, ja mislim da bi red bio kukuruz da posijem. Znači kukuruz nisam dugo sejao, opa, vidite ove bale, haha. Gde sam ja otišao, brate, ja sam otišao na kraju mapu, ja sam pogrešio skretanje, znači idemo ovako. Ajde, rujo, idemo gas.
Ja sam pogrešio i omašio iskretanje i sve, ja sam trebao na drugi kraj mape da idem. Ali vidite šta se meni dešava, Nemanja. Svi misle da je lako da se streama i da se snima. De, pa svi misle, pa što, oni, o, ti koji misle, oni trebaju to da probaju, znaš. Znaš, i da uzmu da vide kako je to kada, nema, kao, e, on upalio stream, zaradio pare, ovo, ono, kako, oni, ne znam kako to sve funkcioniše. I oni kad bi, oni bi možda izdržali jedan stream, dva, ali posle bi videli da ne može da stigne, a pogotovo kao ja, da vode dva kanala, znači i trova plus, i da streamuju svaki dan, i da snimaju klipove, i da edituju, pa ljudi, to ne znate gde udarate. Mislim, ne bunim se ja, nego samo kažem kako je. Mislim, meni je ekstra. Teško je ući u trova 500, treba da streamuješ 24 sata. Ne treba, brati. Ne treba da se streamuje 24 sata. Tu ti treba 900 sati gledanja. Znači, koji je sad datum? Evo, sad je 6. Ja imam oko 200 sati već. Ja sam 200 sati iskupio za... Ne 6, 5. Za 5 dana sam... Za 5 dana sam 200 sati skupio. Tako da, odlično. Može da se skupi. Kako da skinem FS? Brate, na Google kucaj download free farming simulator 19 i to je to. Nađi neki link i skinut ćeš. I to je to. Ne mogu drugačije da ti pomogu. Ajmo sad, znači idemo kosačica. E, kosačica je negde na farmi, 100%. Ovde negde. Gde je? Gde si kosačica? Samo da vidimo prvo u garaži, da vidim da li ja imam uopšte kosačicu, zašto imam mnogo mapa, ljudi, ne znam gde, šta. Evo, kosačica jeste. Idemo ovako, dobro. Tu je ona negde, sakrila se. Igram se žmurke često. Idemo odavde, da vidimo ovde unutra, nije. Na onoj njivi onda, da. Da li imaš Epic ACC? Brate, šta ti je to Epic ACC? Ne znam, ono. Janka. Ovi što po Janka na trovu, oni lako ulaze u trovu 500. Kako si skinuo farming simulator? Brate, Petar, nemoj da spamuješ, brate, objasnio sam ti, znači nemoj da me pitaš jedno pitanje isto 100 puta. Vrati stream, ako ti nije jasno, ja sam ti objasnio, pa ti kucaj. Samo da vidim, gde mi je kosačica, bre? Eno je tamo, a? Nema mi kosačicu, ljudi, izgubio sam kosačicu. Ili na trovo, Petar ne spavno, tako je, brate. Tako je, priradite posao odlično. E, evo je kosačica, vidite ovo, zelena je, ne mogu da je primetim, znači. To. Ozelenila je, ajmo, fair joe, da ozeleni i ova njiva. Znači, spuštamo. Tako, i... Šta najviše volim da jede? Brate, teško pitanje ovo, pa ovo. Šta najviše volim? Čekaj, što neće kosa? Nije valjda mala trava, da li je moguće da je mala? Jeste. Morat će da ubrzam vreme, ljudi. Šta najviše volim da jedem, brate, evo sad ti kažem. Giros. Giros. Mala, pa mala je. Da ćemo da ugasimo. Da imamo da ubrzamo malo. Eto. Sad ćemo da idemo na drugu parcelu. A, sad će da mi padne mrak, ne mogu da verujem, brate. Ne mogu da verujem. Ima da... Vidim samo gde je ovo. Šta da radimo još? Idemo na... Ne može, nije ništa uzrelo. Aha, evo ga onaj kukuruz, mogli bi da kupimo onu njivu.
Znači, idemo sa kombajnom ovamo, idemo pravac ovamo, ljudi, pogledajte ovo. Ajmo, opalite like, ljudi, da stignemo 30 lajkova, šta je ovo, sad vremena streamam, imam 25 lajkova. Ovaj kukuruz mi je sumljiv. Znači, sad ćemo da proverimo to. Gde se na, evo, 44-ka, to je, bam, košta 22.000 evra. Odlično. Znači, dobro, ajde, kupit ćemo. Kupit ćemo nju. I sami znate šta sledi. I sami znate šta sledi, idemo na... Čekaj, nema. Idemo drugi kombajn, palimo. Palimo, Dule. Jer imaš TikTok. Imam... To sam neki klip, klipove stavio i više nisam nikad ni ušao. I to je to. Ma neće, to je glupa mreža, Strava. Glupa vam mreža, gluplja ne može biti. Strašno su da se tamo sve stavljaju. Ajmo. To je sajt. Gde se, gde kupuješ igre svakog meseca, dobiješ besplatno. Aha, igrice imaš 20% popust i zove se Epic Games. Nemam, nemam to. Nemam to, a i... Ne, ja bi ni uzimao to. Što bi uzimao, vrati, kad mogu da instaliram lagano i da pikam igrice koje god hoću. Samo trebam da uzmem SSD. Mislim, mogu ja sad koju hoću igricu, nego neću imati ovaj, gigabajta za edit klipova. To mi mnogo treba. Trebam jedno 70 GB prostora samo za editovanje klipova, da imam sve detalje, sve što mi treba na jednom mjestu. Dule, ja samo gledam tebe na tro. Hvala, brate. Opa, ovdje stavimo. Ovako, da ga ugasimo, idemo po Rusa. Po Rusa da se nešto iz bambusa. Čekaj, imam, evo. Palimo. Svake nedelje imaš puno dobrih igara. Aha. Ajmo, ljudi. Opa, a da li je realno, vrati, samo, gledaj. Da li je moguće, kako se ovdje zaglaviš, kako? Evo, sad će padne mrak, morat ćemo ljudi sačkamo padne, da svane. Da svane, ne mogu, bio je FS19. A, nisam znao. A meda, jer bio na PC, bio je, imam ga u jednom klipu, znači imam tri klipa spremna. Znači, u jednom od ta tri, Meda se pojavljuje kao jedan dan na pecanju, ali tad, kada je Meda bio, nije bilo ništa, šteta, ali snimio sam lepe kadrove sa njim, vidjet ćete kako je, kida klip. Mislim, još ga nisam spojio da vidim kako kida, ali već u glavi vidim scenu da je dobar klip. To ja odmah procenim. Eto. Ajmo, ljudi, 8 gledalaca. Gasimo. Ne u njega. Tako je. Da ugasimo ovaj za klip. Dobar ti je posljednji klip. Hvala, brat. A dobro, nije nešto. Ne može da se kaže ni da je dobro, ni da je loš. Tako nešto, sredinu. E, sad, palimo. Palimo mašinu, ljudi. Idemo sad. Opa. Pogledajte šta radi. Opa, ovdje ostavlja ovako, aha. Dobro, ovdje je realnije odrađeno malo. Znači, nije kao na ostalim mapama. Znači, drugčije. Idemo. A, ovo. Da, ovo nema svetla, ja ne mogu da verujem. Kaka je ovo kombajn? Ne vidim gde idem, ljudi. Ne vredi ovako. Gasim kombajn, pogledajte ovo, ne vredi ništa.
A, da li je moguće da se ne vidi ništa, brate? Idem negde gde se vidi. Čekaj, pa Rus ima najbolje svetlo. Znači, otkačimo, ulazimo u kabinu. E, to. Sad ćemo da vidimo. To mi je bila najbolja scena. Jedan klip krave, ha. A, da, pa to sam naravno snimio jer sam vidio da... O, vidio sam da će biti zanimljivo neko. Smešno. A i fora što je krava u sred klipa. Gde sam ja okrenuo Rusa, vidite vi ovo. Idemo da probamo odavde. Da osvetlimo kombajnu. Opa, opa. Tako je bre, Rus šta mu radi? Rus je osvetlio, ljudi! Samo ima da ispreskačemo, sigurno. Au, dobro je, dobro je, ima Rus jaka svetla. Jel vidite vi što je uradio? Moram da idem, ali ostajem upaljen. Važi, brate, hvala ti! Bila mi najbolja scena, aha. A ćeš li uključiti monetizaciju da ti doniraju? Brate, pa možda mi donirate. Uključeno je. Uključeno je preko Streamlabsa, možete mi donirate. Uključene su donacije i notifikacije za donaciju. Znači, u streamu se pojavi ko je donirao i poruka od toga. Veljko, pa ima sve, brate, vidi u deskripciji klipa. Nego ja ne pominjem to u streamovima, što bi ono tražio ono, ljudi, ko hoće donirat će, ko neće, ne mora. Jel tako, brate, možeš i super chat. Brate, ja mislim da super chat mogu, tek kada pređem samo gledalac na ovom kanalu. Da. Super chat tad može. Kada ispunim uslove za monetizaciju. A ovako mogu preko Streamlabsa. Znači preko Streamlabsa može da mi donira ko hoće. A o Rus kako mu je osvetlio put. Ja ne mogu da veram. Rus ima svetla strava, ljudi. Znači, idemo ovo, znači, ovo vršemo, ajde bre šta je ovo, krenu. Jedva ide kombajn. Ovo je lešena teška. Ovo je zmaj, mislim. Znači, ovde je svetlo, ovo tačno da u oči ide. Ajmo, ljudi, lajkite klip. Ovo je mrak, ljudi, nije loša slika, nego svetlo od Rusa, direkt tuče u staklo. Upalio sam svetlo. Evo ga sad svanula, dobre, dobre. Evo, pogledajte se ovo. Vidite, jedna garguja tamo. Au, kako sam ja ovo obrao, znači, dobro je. Noć je bila, nisam video. Odlično. Gde je Ruja? Tu je Ruja, bre. Ruja je odradio posao kako treba. Znači, sad, na trovu, ima da iskidam. Evo ga, sad mogu da smanjim, lagano mogu da smanjim vreme na 1 i to je to. Poslije ću da se vratim da trebam da ugasim na Rusa svetla. Da ne troši akumulator, ljudi, izvuče to, struje to. Struje to igrice. A ovo, pa velika je ova njiva, ljudi. Što sam joj znao, velika je, bit će ovde prinosa. Biće prinosa, samo da vidim da li će pokositi on ovo. Kako treba. Nešto slabo, puni bunker. Slabo. Ajde, gledaj, on nema snage da krene.
On se zaglavio, ladno, ja ne verujem, brate. Gledaj ti ovo, na banderu se zaglaviš. Tako je. Dule, koji si traktor vozio? Belarus 82, Fergusona Rakovicu, Zmaja 142, onda Ususa C360. A ima tu svašta. Belarus 92 probao sam isto. Ali sa Rusom 82 vukao sam dva vagona kukuruza. A dobro, nemam dozvolu, ali vukao sam bio jednom, ono, glavnim putem. Ruja je vukao dva vagona, zamislite vi. Kakav opet tu treba da bude? Ta dva vagona mogu da gurnu tog Rusa. Da, ja ne mogu da verujem, sad ću poseći sva odrava. Ja ne mogu da prođem od ovih drava, vi vidite ovo. Go. Kombajn ide. Ajmo brije, ajmo ti zgrnimo, šta je ovo? 25 lajkova i dalje, ljudi, da li je ovo realno? Niko neće da lajkova. Evo, sat vremena streamamo 25 lajkova, ovo. Juče smo imali 40 za sat vremena. Šta je ovo? Palite lajk, ljudi. Ajmo, e tako je bre, ajmo odmah 27 lajk. 27, ajmo na 30, odmah da pređemo 30, znači idemo na 40 pa na 50. Znači ovaj stream će trebati još sat vremena i idemo onda polako na trovo. Ajmo bre, kako me nervira ovo. Znači svako drvo mi zapne. Gde je? Kako neće? Lado ne može da se seče drvo. A ovo će, gledajte sa ovo. Pa da, ovo će, ono neće, ja ne mogu da verujem što se dešava. Može pozdrav Dragane. Dragane, pozdrav. Dobrodošao na stream. Zaglavio mi se kombajn na ovo drvo, ja ne mogu da verujem. Ajde sad. Ajde. Znači ova drva, to pod hitno mora da se ruši, ljudi. Pod hitno. Znači ja ovako ne mogu da vršim. Ajde. Ajmo bre, idemo. Idemo bre, lajkujte svi stream, idemo na 30 lajkova. Znači ja ne znam danas šta je, baš smo slabi u lajkovima. Ovo nam je najslabiji stream što se tiče lajkova. Dobar zmaj, ba gde je dobar, nije ovaj dobar, sad ćeš da vidiš kakvog zmaja još je. Ovaj nije dobar. Mod je on pravog, baš dobar je, baš je ono, baš kid, kakav je. Sad ćete vidjeti sve. Bolje sam uzao ovaj header za suncokret. Da sam probao s njim da vršim kukuruz. Mislim, hvata široko, to bi bilo dobro. Pavle kaže, brat, dobar zmaj. Op, preskočio, dalje. Ajmo zmaje, vrši. Ajmo zmaje, vrši. Ali sporo puni ovaj bunker, strašno sporo. Ajmo, tako. To. Odlično. To zmaju. Idemo posle na trovo, ljudi, zapratite me, svako ko nije tamo neko me zaprati. Idemo tamo na 200 bratioca, bre. Gle, opet bandera, da li je realno?
gas, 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 gas. Ovde mu je teško da izvuče. Vidite vi koliko on sporo ide na ovaj mali brekić. Ja imam 143 u FS-u. Aha. Da, dobro je 43-ka, dobro je 43-ka. Dobro je, odlično. Ajmo, 27 lajkova. 28 lajkova, ajmo još 2 lajka, pređemo 30 ljudi. Opalite lajk svi. A ovo ide od sunca, brate. Ne, nisam na Rusu gasio svetlo. 100%. Da. Jeste, na Rusu nisam ugasio svetlo. Sad ćemo da ugasimo. Ili jesam? Nisam, meni. Upaljene su i dalje. I dalje su upaljene, moramo to da regulišemo odmah. Odmah, pod hitno moramo da regulišemo to. Imam samo u Rusa i to. Sad imam ovako, nazad, sve ugašim. Tako je. Izlazimo. To, šta radi Rus? Šta radi Zmaj, ja Rus? Idemo ovako, navi. To. A, ovo kako sam omašio sad sve. Omašio sam život. Ajmo sad, opa. Idemo, bre. Kukuruzi se vršu. Ajmo, ljudi, 5 gledalaca. 28 lajkova. Lajkujte, ko nije. Ko nije, nek lajkuje. Tako, odlično. Tako. Eto. Opa, smo ušli u red. Ušli smo u red po 90 stepeni. Pravo. Nije ništa krivo ovde. Idemo nazad. Rikverc. Rikverc i opet ulazimo. Opa, a sad nema snage da izvuče. Ajde sad. Evo ga, jedva ide na ovaj breg. Povjeta opet na sat. Dobro, pa se ne ugasi. Tako je. Ala, uvlače ovaj lanci. Ajmo ljudi, opalite svi lajk. Opalite svi lajk, idemo na 30 lajkova. Još malo pa ćemo da pređemo na trovo, tako da znate da budete upućeni. Na trovo ima da kidamo. Na trovo će biti fešt. Show. Showovi. Opa. Danas ne radite, danas ste slobodni. Opa, evo, punije. Punije. Idemo sada da ga ispraznimo. Evo ga vamo, prikolicu smo ovde stavili s Rusom, evo to, sad samo. Idemo, opa, ne dole, gledaj, nema snage. Nema snage ljudi u Rikverd ide, vidite ovo. Ide sporo kao puž. Gledaj, ajde bre, da li je realno ovo. To, evo ga. Odlično. Evo, kukuruz. Ja, ukočio sam se. Tako. Ajmo, završimo ovo. Pa lagano. Pa lagano ćemo da kosimo onu travu. Da kosimo travu pa da baliramo, bit će svega. Opa, ima on dobar bunker ovde. Dobar bunker. Vraćamo levak, idemo da nastavimo vršilu.
Op, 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 samo sam trebao to da urim, evo to. Idemo, bre, gaz! Vrše se kukuruz, vrše se kukuruz, do godine Lamborghini Urus. Ten, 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 ten. Ajde bre, kako mu treba 3 godine da krene? To je strašno, bre. Vidi to, zelen je malo kukuruz, ali on ga dere. On ga dere, on ne bira. Vidi to oni lokalci, kako me nerviraju. Idemo sad ovako pravo, da izravnamo ovo ovde, pa idemo okolo, ceo krug. Tako je vrijeme. Vršimo, vršimo. Dva gledalca. Dva gledalca me gledaju. Dva verna gledalca. Ko je tu ljudi? Nek napiše nešto. Svi otišli. Jel su svi otišli iz streama? Ajmo to. Ulazi zmaj gde neće. I gde hoće i gde neće ulazi. Ulazi zmaj. Tako. Opet idemo, rikverc. Vrati, vrati, vrati rikverc. Ajmo, ljudi, još jedan lajk. Da pređemo 30. Još dva lajka da pređemo 30, tačnije. Ajmo, gas. Gas, zmaj, ajde. Sad, sad ga deri, tako je, bre. Sad ga deri, bre. Lepo, lepo kosi. Jeste, stari. Jedva ide, ali radi posao, kao što bi se rekao. To, zmajko. Deri ga sad, ajmo bre ljudi, idemo da izgazimo bre. Otišli mi ljudi svi sa streama odjednom. Odjednom nestali. Odjednom su nestali svi ljudi. Ja se zabrinuo da se nešto desilo njima. Kako tako da... nestali. Čak idemo, op, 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 op. Idemo ovdje sad, eto. Ovako, u rikverc. Gas. Gas, gas, gas. Tako je bre. Vrše se bre, nema veze. Najjači smo i sa dva gledalca, ljudi. Najjači smo i sa dva gledalca. To da se zna. To da se zna, menadžer. Da kaže. Jeste, sam krenuo, ajde kažemo juče, kao da streamam sa streamovima, ali ja sam iskreno zadovoljan, jer ima, gledao sam neke ljude koji streamaju godinama, godinu dana i nešto, i gleda ih, ja imam više gledalca od njih, pa vi vidite. U naletima, to mislim. Znači, ima tu nešto. Možda sam ja neotkriveni talent streamer. A u, gde sam ja ušao? Kroz sredinu vrede. Tako, idemo sad okrećemo. To... Kosimo bre, sve, sve redom deremo, ne biramo. Ajmo bre, lajkujte stream ljudi, idemo na 40 lajkova, ili možemo na 40 lajkova, da stignemo. Do kraja ovog streama, ovaj stream ima da traje još sat vremena. Mislim manje od sat vremena, jedna 45 minuta i onda prelazimo na trovo i onda ćemo na trovo da gazimo, ima da gazimo ovaj 3 sata, 3 sata ćemo streamati na trovu, tako da znate. Šta da se spremite za live.
da se spremite za live. Biće, biće svega. A palit ćemo i CSGO posle. CSGO na trovo sve. Ovde nećemo, ali na trovo zato ima da kidamo, samo da zvoni. Ima da kidamo, samo da zvoni. Dobro, evo verzija ova. Samo da isključim. Ja, palimo opet, krećemo. E, to, znači, izlazimo, opa. Evo ga onaj, gde je onaj sad lik? Evo ga ovaj drugi zmaj što imam. Opa, gle, ovo, ja ne mogu da se zaustavim s ovim. Ja idem unazad, on ide naprijed. Ne radimo ni košnice, ne radimo ništa. Gle, koliko si spor, brate. Tako je. E, to. Ljudi. Sa 16 gledalca smo pali na 2 gledalca. Tako neka ga ode. Gasimo ga. Gasimo ga, idemo pravac gde je onaj, gde je onaj drugi Rus. Evo ga. Palimo ga. Ovo je 92-ka, pa da. Idemo da... Da, zakačimo prikolicu. Idemo da prodamo ovo. A, ide brže malo. Tako je. Nazad. To. Tako. Sad, gde je to? Samo da imamo 9. Devetka, mora se vidi ovako. Animal deal, to je dole shop, bran, ne. To je, znači, levo treba da je. Evo. Aha. Da. Sad ovde levo, da. Ovde levo. Tako je, da. I pravo samo, to je to. Ne treba mi mapa više. Ne treba mi mapa, idemo sad ga samo. Valjda je samo pravo. Ja sam isključio mapu. Jest, pravo samo. Ne može se omaši. Ne može da se omaši, bre, samo pravo. Evo ih bale, rolo bale. Znači idemo preko ovoga. Ovde. Ruja izlači tu lagano, opušteno. Ima i prolaz, tajni prolaz. Jeste, odlazimo drugima kukuruz, ali šta da se radi? Op. O, vraćamo malo, pa ispravljamo. Idemo, Rujo, gazi sad. To. Još je jutro u igrici, 7:32. To, evo ga ovdje, to. Opa. Odlično. Gde da imamo, koliko za kukuruz dobijamo? Sad ćemo da punimo kasu, punimo džepove, ljudi. Punimo kasu i punimo džepove. I sefove. Ajmo sad, uvidimo ovde, idemo nazad, pravac, idemo da kosimo ovaj, travu. Kosimo travu i to je to. Idemo odavde, odavde se vraćamo, odavde dolazimo. Dobro, sad ovde prva leva, odmah prva leva, znači bez razmišljanja, levo. Opa, Ruja šta radi? Ruja je besan. Nema ležećih, što je najvažnije. Ali ima ljudi, strava. Gde da pogazimo nekoga? Au, dve ribe smo gazili. Ajmo, idemo pravo, a? Pravo. Evo, sad će ovde levo, preko moje njive.
Evo, tu je poraslo već. Tu je već nešto poraslo, tako da... ima mjesto da se pegazi tu. Eto. Opa, evo ga, op, smiri se, rujo! Smiri se, rujo! Besanje, bre, ide levo, desno, ne zna gde će. Skače, krenuo je da skače. Evo ovako. Znači, ovde, gasimo ga. Sad nam treba... Znači, dobro, ovdje da ugasimo svetlo ovdje, šta ćemo svetlo. Dobro, palimo ovo. Znači, idemo sada da kosimo travu. Opa, moramo da zakačimo prvo. Znači, 82 ćemo zaposlimo da tanjira, a ja ću da kosim travu. Ili vidjet ćemo, parkirat ću Rusa, pa ću poslije ja da istanjiram to u streamu. Tako da sam radim sve. Tako, to... Imam i za silažu ovo, ovaj boks. To, gazi rujo, kako si zaleteo, leti. Leti preko njiva. I zimni leti. Ovdje. Mada bi ovdje trebalo oranje. Evo ga, sad izlazimo. Evo ga, Ferguson. Idemo do Fergusona i palimo mašinu. Palimo mašinu, tako. Start. Tako je vrijeme. Pobjesnio. E, odavde da krenemo, ja mislim da je to top. Odavde ćemo da krenemo, ljudi, spuštamo i gas. Gaz. Imamo ovdje dosta baš. Imamo dosta baš da kosimo. Ovdje će da se kosi. A ko će vodu da nosi, to ne znam. Dva gledalca. Pa ovo je nečuveno. Strašno, ljudi, strašno. Tako je, bre, Ferđomire, samo kosi. Ferđa kosi, razbija. Idemo sad, još krugova. Idemo, na ovu parcelu ćemo raditi na delove, ovako je bolje. Deo po deo. Pokosimo, pa idemo još napred. Tako da, ima da kida. Odlično, ljudi, ajmo ljudi, lajkujte stream. 32 lajka. Nikad gori stream. Ali gledamo vam se ljudi, brate. Koliko, evo, 100 ljudi je prošlo za sat i po vremena. To je nemoguće. Koliko ne stiže notifikacije ljudima. Pop. Tako je, bre. Idemo, bre, da pokusimo ovo sve. Tako je, bre, idemo. A, dalje sam omašio.
Odlično. Ide gas na maks. Ide gas na maks, ajmo Adidas. Ništa me ne zanima, fleksujem dalje. Ajmo, evo ga još jedan gledalac. Gledaj me tri čoveka. Da li je moguće? To je odlično. Gleda bala, još mi se vuče, to beži tamo. Ne mogu da je gledam. Ajmo sad, gas. Mora ovo da se sve pokosi, pa da se grabulja, pa ovo, pa ono, ima sto čuda ljudi. Dobrodošli u stream. Ovo je, znači, dva čovjeka su sad došla, ne znam ko ste, ali dobrodošli. Upalite like, idemo na 40 lajkova ljudi. Upalite, evo 33 lajka, idemo na 40 lagano. Lagano, lagano, voznim desnom stranom. To. Jel imamo ovamo još? Imam. Eto, ovako. I sad ovo ovdje završim iz jednog cuga. Iz jednog cuga završavam ovaj deo. Ovdje, pored, samo prođem, eto. To, odlično. Odlično. Jedna polovina njive je gotova. Može se reći da je jedna polovina. A posle ima grabulje tu da rade ljudi. Niste svjesni. Niste svjesni koliko ima grabulje da rade. Ajmo, i ovo. To. To bre. Najjači smo bre, sa dva gledalca. Imamo dva gledalca na streamu bre i najjači smo, idemo. Kidamo. I streamamo. Kidamo i streamamo. Na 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 na. Palite like ljudi, idemo na 40 lajkova. Evo, 34 lajka, lagajsko. Lagajsko, 34 lajka i 3 gledalca. Gde će bolje? Gde ćemo bolje vidjeti, ja? To. Dobro je, neću put da kosim opušteno. Komentarisa, ljudi, šta se dešava? Odjednom neki presek, da nije? Da nije neko banovo ljudi iz četa? A dobro, vidio bi ja. Moram da proverim, ljudi. Znate, moram. Moram da proverim jedan čas, samo, evo, me stižem. Samo da vidim nešto. Gde mi je miš, brate, aj sad i ti crkva. Evo. Idemo kod dešavanja i zajednice. Ne, nije. Nije niko. Jednostavno, tako je loše danas.
Znači, sa 16 na 3 gledalca iz Cuga. Ne znam šta se dešava stvarno. No? O, se. A, pa ja nisam stavio YouTube Farming Simulator, kao, a, brate. Možda jesam. U kategoriju koja. Ajmo sad ovdje. Se završi ova parcela više. Idemo. Ovo. Kosi, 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 kosi. To je gola senka, znači ne vidim ništa. Odlično ide, ljudi, ljudi, i niste, jeste tu, ali odlično ide. Tako je bre, ajmo gas sad dole, gas ka dole bre, gas, tako je. Treba ovo sve pokositi, treba sve pokositi ljudi, ovo nije mala stvar, ovo. Treba grabulja, grabulja ti sad, ej, to treba vam vremena. Nije to neki bez veze posao. Jel neko tu, napišite, ono. Da znam čisto, Luka, pozdrav Luka, vrate. Dobrodošao. Ne znam šta se dešava, ovo, 16 ljudi je bilo i odjednom nema nikog. Znači, odjednom nema nikog u stremu. A drža 16 ljudi i gledalo se. Ne znam šta se desi. Evo idem. Idem na trovo. E, idem na trovo. Brate, ne idem ja još na trovo. Ne idem još na trovo, ići ću za jedno pola sata. Za pola sata sam ja na trovo. Nema veze, nek me gledaju ljudi dva čovjeka, nema veze, ono, ko će streamati. Evo, 7 ljudi, aha, ići ćemo na trovo, ali za pola sata, polako, ne žurimo se, streamujemo, evo 7 ljudi, dobrodošli, kogod je došao opet, dobrodošao. Ja, ćemo da kidamo bre streamove. Kako je presek sad bio, jedno 15 minuta, dva gledalca. Sa 16 na 2, znate koji prelazi, skecu dvojku. Evo ga opet sad opujem. Ja sam došao. Aha, repu si Šparta. Dobro je to, dobro je. Tako, eto, samo moram završim ovu parcelu, ljudi, trebam da grabuljam sad, znači bit će posla, bit će streama dugačko. Opalite like, samo, znači, opalite like, idemo na 40 lajkova da probamo u streamu ovom, ako ne, ništa. Bar 40 izvučam, 40 lajkova. To... To bre... Tako, tako, tako... Ma ja je jedan čovjek koji nam... Radi... Aha! Dobro... A, 5 gledalaca ljudi, opalite like, ko nije. To, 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 to.
Idemo sad u Ripperc. Tako. Ovde nisam pokosio, to će da mi ostane, moram i to da skinem. Znači ovako. Idemo sad nazad. Uf. Kod nas vrućina, pa vrati kod mene. Baš vrućina. Ali dobro je, i treba da bude vruće. Bolje je vruće nego hladno. Jel tako? Evo 35 lajkova. Ajmo još 5 lajkova i 40. 40. Ja mislim da možemo mi to. Imamo još, koliko još, 25 minuta streamanja na YouTube-u. I idemo polako na trovo. Idem da jedem pa ću padnem lajme na trovo. To je znači za pola sata. Je. Tako da znate da smo i na trovo, samo moram da jedem prvo. Pre nego što upalim live na trovo, zašto će live na trovo biti dugačak. I bit će jedno 3 sata. Tako da znate, ljudi. Dobro je, dobro je trovo. Trovko. Jel ima nekog još da me gleda? Piše 6 ljudi je tu. Svi ćute, niko ništa ne piše. Ajmo, dobre, to ferđomire. Ovo, trebamo da pokosimo ovde i ove špici, onda kreće grabuljanje. Možemo da grabuljamo sa rakovicom. Rakovica mi je tu na drugom kraju njive. Ja mislim da je tamo ako nije. E, taj jedan ko je dislajko, on ne zna sa kim se zezna. Aha, da, da. Ma nekako šta je. Pa i treba. I treba da dislajko. Nekako, nek tuče samo. Kad voli dete. Pusti decu da se igraju. Ajmo, idemo sada Ripperc. To. Šta da kažem, ljudi? Idemo, Ferđo, ko si? To ću da kažem. Ajmo, idemo lajkujte stream, ljudi, ko nije? Opa, lajkujte stream. Idemo do 40 lajkova. I onda se vidimo posle na trovu. Bolje, iduće godine. Aha, iduće godine, 8. razlici. Dobro je, dobro je. Pa onda srednja. A, ja. To sam ja prošao. Hvala Bogu. To. Evo ga, znači, završavamo sa košenjem i gasimo Ferđu i sad će Rakovica da dođe da zakači da ovo izbaca. To. Tako. Tako, e, ovde ćemo da ga parkiramo. Ugasimo, idemo u Rakovicu. Evo. Što ove godine idem na popravni iz matematike. Ti sedmi razred je već popravni. Kad idem. Ali se spava, ljudi ne vjeruje. Znači ne spavam već za njega. Zato ljudi ovdje stream. Zašto nisam raspoložen. A bit će bolje, bit će. Tako je.
Idemo Rinkerc. To, gasa. Dobre. Idemo. Mora sad da se sve stavi na gomilu. Ajmo, ajmo Vikrc, šta ti teško, to. Tako je bre, idemo sve na jednu gomilu. Mislim, ne možemo sve na jednu, bit će prevelika gomila. Velika će baš biti, tako da, možemo da probamo dve gomile napravimo, to nismo još do sad probali. Sad ćemo da vidimo, sad ćemo ljudi, evo, tamo ste došli na grabuljanje. Idemo probamo, grabuljamo u Vikrc. Znači, samo ovako da povučemo što više možemo ka sredini njive. E, to, to, evo ga. Opa, ide, ide dobro, odlično. Ovako nam je top. Odlično, odlično, pogledajte kako čistimo nju. Kako je čistimo samo. Posle trebamo da idemo po balirku, trebamo da idemo i po prikolice. Prikolice i onda treba krenemo kačinje. Op, op, eee, gde si otiš ti? Ajde sad. To. To, to, op, ne može. Tako, ajde sad. To, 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 kako ga skupljam, vrate mi. Odlično. Idemo sve do bandere, ali može. Kako si Dule? Petre, brate, dobro sam, evo. Nego smorio sam se malo, nisam opet spavao, brate, mi spavam po 4 sata. Zato sam sporen malo u live-ovima. Bilo je 16 ljudi od jednom, dva čovjeka, brate. Da ne veruješ. Ali idemo na trovo posle ovoga, idemo na trovo, tamo ćemo 3 sata snimati, tako da znaš. Da dođeš, da gledaš malo live. Vidjet ćeš sva što ćemo praviti. To, evo sad idemo nazad. Jebi ga, ma, nema veze. Nema veze, ma dobro je. Sorry, jedan kolega. A, dobro. Ajmo, to, u Reaper gasa. Gas. Gas. Ja. Kako sam ga omašio. Dobro, nije loš. To, ajmo sad. Rikers, polako sad. Polako da nabaci tu na bandere, kod bandere. To, to. Ajmo. To, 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 ajmo. Tako je bre, šta radimo? Tako je za trovo, hvala ti brate što stavio to za trovo. Idemo još jednom. Odlično grabuljamo, odlično grabuljamo. Spremamo se za trovo, spremamo se za trovo. Odlično grabuljamo, odlično grabuljamo. Ajmo, palite like, još 4 lajka da stignemo do 40 u ovom streamu, da ne bude, da nismo stigli do 40 lajkova, ljudi, palite like. Idemo ovako. Gasa. Odlično, odlično, a ovo me boli ruka, brate. Od ove tastature. Lako, lako sam. Lako, Ferđo, ja Ferđo, Rakovica. Rakovica. Rakovica 65. To je traktor, šans. Nije, baš nešto. Ferđo je bolje. A kako ovako skrenem, ja ne znam.
to. Odlično ljudi, vidite kako ide. Ide u rikvet. Kad će klik pecanja? Brati, imaš i zašati na kanalu. Idi, vidi. Zašao je na Dual Manager kanalu, idi pogledaj. Tako je bre, idem da vidim, vidi brate, vidi, vidi. I to je to. Luka traktorist. Jeste, zavo sam. Zavo sam, moli Bože. Tako, e sad u rikar samo, pun gas. Gaz, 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 gaz. Gaz, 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 gaz. Ajde, zvuci. A u Rinkvert bolje vozim nego naprijed. Ja sam to primetio. To. Kako vozi u Rinkvert, brate mi. Kako Rinkvert ide mi i grabuljam ekstra. Evo, pogledajte sad ovo. Sad ovo sve, opa. Sada sve trebamo na ovu gomilu da privučemo i to će biti ogromna gomila. Ja ne znam kako će presa to probati da poguta. To treba... Treba joj usta velika bre. A čao. Evo ga Sima. Ćao čao. Ćao čao. A mi sam se ukočio ljudi. Ajmo bre, idemo. Evo Luka traktorista. Traktorista, koje ti je bolje? Koje ti je... Bilje... Moje ime na trolu... Ili YouTube... Koje ti je bolje moje ime na trolu? Pa nemam pojma, brate, ja ne znam kako se ti zoveš na trolu. Luka traktorista, Luka... Brate, ima mnogo Luka. Ti Luka Zeto, šta? To, ajmo sad. Glava, a da li je moguće mi ovako skrene kad ne treba? To, ajmo sad. Do Reaper, samo da nabacimo novu gomilu ljudi, gledajte sad ovo. Opa, op, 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 op. Ajde. To. Odlično, ajmo sad. Sad treba ispravljati. Znači ovo je jedan red. Znači ovamo ćemo napraviti još jedan. Ali manji. Znači ovdje ćemo sada staviti ovo sve na jednu gomilu. Da privučemo sve. Sad ne znam koliko će to biti izvodljivo. Da li će to presa moće probuta. Ja sam na trogu. Aha, Zeto, pa da, Zeto. Pa pretpostavio sam zašto ima... Ima dosta luka, brate, koji me gledaju. Sad ne znam koji si. Da ti neko nije ukrao nickname. Da postavio sam. Ajde. To, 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 to. Evo ga, evo ga, evo ga. Idemo ga sad. E, Luka, Luka. Znači, juče smo izgrmeli na trolu. Još tri lajka. Još tri lajka, a? Pa da. Ajmo još tri lajka, vidi. Još tri lajka i da prelazimo na trolo. Mislim, preći ćemo za jedno... Kad ugasim stream, za jedno 15 minuta palim stream na trolu, tako da znate. Ostanite na kanalu Trova, bit ću online. To je to! Čekaj da imamo, skini kabinu. Brate, neko voli sa kabinom, neko bez, ja sam na jednoj mapi stavio bez kabine, na drugoj mapi sa kabinom i tako. Tako da svima ono, bude dobro. Sačke, ovo moramo ovako. Moram da podignem prvo.
E sad. Treba ovo sve, evo ga, sad vremena 50 minuta, ljudi opalite like, znači još 3 lajka mi fali, do 40 lajkova. Ajmo. Spuštam. Kreće grabuljanje. To. Moramo sve ovo da izbaliramo isto. A to ćemo uraditi na trovu. Nastavak ovog streama je za 15 minuta kad se završi ovaj stream. Kad završi ovaj stream za 15 minuta, napisat ću vam ja tu ko ne zna link od mog trova, vi uđite pa se vidimo posle tamo. A ne još, sačekajte, moramo prvo ovo da završimo. Znači ovu travu da stavimo sve na dvije gomile. Nećemo balirati, balirat ćemo na trovu. Ovu mapu izbaliramo, pa onda možemo da idemo da igramo drugu mapu na trovu. Znači bit će svega. Da. A sam onaj dan izgrmeo. Brati, jedan lik mi uče donira 400 eliksira. 400 eliksira, neki, kako se... Johnny se zove, brat. Lik odjednom šalje, ono, odjednom je poslao 400 eliksira, ja gledam šta je ovo, brati. Baš je ono, izdominirao. Sedam ljudi, pozdrav za sve koji gledaju. Sad ćemo još malo završavamo stream za jedno 10-15 minuta. Pa ćemo da idemo za pola sata na trovo 8 live. To da znate. Da znate sa kim imate posla. A ja 150, ma da brate, hvala ti za 150. Dobro je. Znači, nema veze, bit će polako, Luka, nemoj se utrpiti. Kad idemo u Rikerca... To, ajmo sad. Tako je, pun ga sad. To, bacaj, samo bacaj! A ova stavlja, a sa strane, kako se čini ljudi? Kako skuplja rakovice? To... Odlično. Sad idemo još jedno. To. Tako je, šalji trovo da neko ko ne zna da se saba tamo i da mu stigne na notifikacije kada upalimo live. Tako je, ajmo još 3 lajka, ljudi lajkujte stream. YouTube nikom ne šalje notifikacije, da sam live. Od 488 pratioca, YouTube pošalje notifikacije samo od 150 ljudi, da sam ja live. Ja ne mogu da verujem. To. Gaz bre, gaz, rakovice bre, mora da se to izravna sve. Da presa može da proguta, ne znam da li će moći i ovo da proguta ljudi. Eto, sad kad uhvatimo za ovako zahvat, eto, da preskočimo, e, sad trebamo da nabacimo sve ovako. To, evo vidite, završavamo zadnji red, još jednom trebamo da idemo u Rikert i to je to. Odlično, a? Kako izgleda? Kako izgleda kad rakovica grabulja? To... A, brate!
Nema veze, proći će se od druge strane. Ja to popravim sve. Da li je moguće, ja ne mogu da verujem, brate mi. Kako skreneš tamo? Može i ovako, a? Ajmo sad da provam da ispravim, ako ne, nikom ništa. Evo ga još malo. E, nisam pročito poruke, sad ću vrati. Poruke iz četa. Odlično. Odlično, ljudi, ja mislim da je toplo. Ma da. Odlično, ovdje ću da ga parkiram. Sada imamo. E, idem nešto obaviti, dođem jedno pola sata. Važi, brate, ali dođi na trovo. Dođi na trovo za jedno pola sata i ja ću biti live za jedno... Šta ja znam. Evo, ovdje ću biti live još jedno 5 minuta. Znači, idem sad da vidim nešto. 37 lajkova, dobro, ajde, nije loše. A gdje nije loše? Samo da imamo šta trebamo da uremo, da vratimo ovaj kombi kući. Idemo da vratimo ove mašine, da ih parkiramo. Pozdrav Marko, naravno da može, brate, pozdrav Marko. Ne, nije Marko, Mario, brate, izvini Mario, brate, izvini. Mario, pozdrav. Evo nas, znači, drugi sat live-a na YouTube-u, sad ćemo još malo preći na trovo. Znači, sad trebam da idem da parkiram ove mašine, sve, još jedan kombajn trebam da dovezem do kuće, do farme vamo. I prelazimo na trovo, mislim, na trovo ću, kad ugasim live na YouTube-u, na trovo će biti live za jedno 10-15 minuta. Tako, 15 minuta očekujte i onda idemo na 3 sata live. Tako da, 3 sata ćemo live-ati na trovu. Spremite se. Možda će biti i CSGO na trovu plus CSGO pored DFS-a, tako da... Navratite svi, stiće vam notifikacija, ko ne zna gdje je trovo, imate link pinovan gore. Gasimo, evo, i ovaj sad palimo. I njega isto trebamo da vratimo kući. Ajmo, ljudi, lajkujte stream. Koja je ovo mapa? Ovo ti je kolonija 1990. Lajkujte stream da stignemo do 40 lajkova do kraja streama, ako je to moguće. Znači, još 3 lajka mi treba do 40. YouTube ne šalje notifikacije, brate, ne šalje. Šta da radim? Juče mi ni trovo nije poslao notifikacije. Streamao sam juče 4,5 sata. Prvih sat vremena gledalo me 2 gledalca. Nije niko poslao. Svako ko je došao posle, ja sam ga pitao, svi su slučajno ušli. Ali šta da radim, imam da streamam, ne može to da me poremeti u streamu. Ima streamam, bre. E, neko skinuo like, neko je. Stići ćemo sve jedno do 50 lajkova posle streama, tako da džabe ja ovaj skinuo like. Džabe je skinuo like. Nije se usrećio. Nije se usrećio hejter. Ajmo ljudi, upalite like. E, to. Trebamo još nešto, ovo ostavljamo ovde. Da imamo još nešto, da imamo kako je, odlično, odlično. Odlično, znači sad izlazim ovako. Da pošaljem ja ovde još, ovo, paste, to. Evo vam od mene, znači trovo. To je to. Idite, zapratite me tamo na trovu, ja ću tamo biti live za 15 minuta, 15-20 minuta, znači za 15-20 minuta sam ja live na trovu. Tako da, stižem. A vi, obavezno, lajkujte ovaj stream, evo 36 lajkova smo imali,
za 2 sata, što je loše, ali imali smo 130 ljudi koji je prošlo kroz stream, a znači da smo opali, znači u gledanosti YouTube ne šalje notifikacije svima. Imali smo 500 ljudi koji su prolazili kroz stream, evo sad vidite šta se dešava i ne stižu notifikacije, to je provereno, znači ne znam šta se dešava, da li će se to popraviti, ja mislim da će se to popraviti tako što će biti redovno u streamu. A mi se vidimo u sljedećem streamu na YouTube sutra, a na Trovu za 20 minuta. Vidimo se posle. Pozdrav od menadžera. Lajkujte stream.